Pozdrav YouTuberi, evo danas igramo opet GTA 5. Znači u ovoj epizodi se penjemo na Mount Chiliad i vozimo se žičarom. Tako da ono. Super, uzet ćemo s ovim Audijem će se penjemo. Ako je ovo Audi, vidi pozadi ima kružiće. U stvari, da se penjemo sa njim ili sa onim tamo crvenim. Šta vi mislite? Crveni jeste brži. Ajde sa crvenim. Može sa crvenim. Nema veze. S njim ćemo da se popnemo pre, valjda. Gasi muziku. Mislim, ne. Imamo da koliko ide. Ide baš on dobro. Znači, sad ćemo da krenemo. Gde je Mount Chiliad? Evo ga. I možemo da krenemo. Znači idemo sad lagano, fino i polako. Dobar auto ispred nas. Ali nećemo da menjamo, samo ćemo da stavimo krov na ovaj naš auto. Jer ipak ne ide krov bez auta, sad da kažem, auto bez krova. Ali dobro, znači vidite, ajmo, znači ovo nije da ja kopiram sad cijele da neko je pravio, nego ja ajde da se penjemo. Sultan? Ne znam. Šta god da je, uzet ćemo ga. Ajde. Ajmo njega. Ne znam da li je ovo Sultan. Možda jeste, ali mislim da nije. Nije ovo Sultan. Ali dobro, nema veze. Ajde, penjemo se sa ovim automobilom. Znači, idemo. Idemo gas. I sad vozimo ka Mount Chiliadu. Ovaj deo neću da sećam zašto nema potrebe. Znači da vidite sve. Od početka do kraja. Ajde jebote patak. Zdravo. Da pazimo da ne sjebimo auto. Jer ako ga sjebimo, on će da bude zajebano. Dobro, znači 90, jebi se, do 90 možemo da vozimo. Samo što imam mnogo ovih krivina, to mi se uopće ne sviđa, ali ajde. Ovo isto kao što ja vozim. Isto sranje, drugo pakovanje. Znači... Mnogo je zeznuto da se vozi, znači ove krivine i ovo to. Pomalo mi nervira to, ali dobro. Idemo. Da je sad sve pravo, ja bi tu dao gas i išli bismo 200-300 koliko već može, ali ono već se... I like this car! Znači ono, dobar je ovaj auto. Mislim, ne znam da je dobar, jer ga nisam do sad vozio, ali vidim iz ovog što smo ga vozili do sad, čini mi se da je dobar. Nećeš tog džipa gore. Taj džip ne
možda se popne ni kilometar od kraja. Idemo znači. Vozimo ga 80, 90, a jebi ga. Promašli smo krivinu. Znači, idemo. Znači, nemamo facecam, ali ono, šta će vam da gledate mene kako sad ja ovdje kliknem po tasturi, mislim. Ne shvatam svrhu toga. Mislim, napravit ćemo u nekom drugom klipu, ali ne shvatam svrhu, ali dobro, nema veze. Možda i ne trebam da je shvatim, znači, idemo. Gde si pošao sto? Nemojte me traumirate. Pošao čovjek s džipom da se penje na Mount Chiliad. Ne znam da je pošao na Mount Chiliad, ali nema se. Gde ćeš u moju stranu? Inače, kod mene je sve na kineskom. Ne znam zašto. Trebamo ovdje skrenemo, a nismo skrenuli. Tako da smo tu zeznuli. Evo, znači, pošli smo. Mislim, ne znam da smo još pošli. Možda još nismo. Ne znam. Fuck. Gdje ćeš bicikla na Mount Chiliad? Da kola mi bi kola. Stvarno, nemoj. Kakvi sve ljudi postoje, to je strašno. Znači, stvarno strašno. Ajmo sad, može ovdje da idemo i do 100, mislim, a gledajte kako je ovaj smrdljiv auto, ne može da ide ni 80, mislim, nemojte da me traumirate, mislim, šta reći. Če da ga sjurimo negdje ili vade? Fuck. Slučajno sam... Oh, man! Slučajno sam pritisao F, a ne sam trebal. Ali dobro, nema veze, idemo gas. Bila je slučajka. Izvini. Ajde, gde da skrenem? Ne može ova kamera za ovo, ne može. Aha, ovo. Vidite da nisam vidio gde trebam da skrenem. Gledaj, auba mi se otvara. Hej, svetlo mi ne radi garantujem. Pa ne radi. Koliko je sad? Dobro, neće još mrak. Hvala Bogu. Idemo. Idemo do gore ovim, pa se posle... Ajde, jebote pada. Idemo do gore ovim, pa se posle od ozgo spuštamo žičarom. Ako uspemo da stignemo do gore. Leži tamo, da igraš tu ko balerina. Ovdje negdje, ovdje hibrid počne da zeza. Znači ovdje. On ovdje počne i stane. Ajde be. Pa to mi reci, mislim, nemoj. Šta je ovo, prase? Divlje prase. Zanimljivo. Dobro, tigar. Jebem ti. Ne. Fuck. Ajmo gore. Please. Aj jebote patak. Vidite koliko je sranje ovaj auto. Moramo sad imamo reverse da se spustimo dole. Ali valjda neće da nam smeta opet tigar. Znači...
ide čovjek. Moramo da Get ga zgazimo. out the fucking way. Znači, mislim da je bila žena. Ali dobro, u svakom slučaju je bilo ljudsko biće. Ajde, pak. Penj se. Dobe, sir. Sir, nemojte nikada staviti ako vidite divlje prase. Zato što vidite da je mene usporila. Divlje prase ili u prevodu tiga. Ha, vidite. Idemo gore. To. Kako? Nemoj da staneš slučajno. Ako staneš, gotovo je. Gotovo je sve. Pazite samo ovdje da ne odletite. Nekad meni se dešava, tu se sjurim dolu u livade. Ali dobro, pazite vi da se ne sjuri. Ajmo. Hoćeš ti to. Ajmo sad, samo gas. Trebamo gore. Ajmo. Evo ovdje je sad zeznuta krivina. Ali dobro, mi to prelazimo bez problema, znači. I ovaj auto ništa nije napučen, vidite? I vidite kako se penje, tako da, znači, da je dobar auto. Znači, za ovo je najbolje ono Sultan, ako hoćete se penjete na Mount Chiliad, ali vidite da i sa ovim uz malo muka možete se popnete na Mount Chiliad. Znači, idemo. Ali, najbolje je neki što ima pogled na sva 4 točka, tipa kao što sam rekao. Ne. Za malo da padnemo dole u livade, da ga sjurimo i šta smo dobili. Nemojte da me traumirate. Ne. Oh, man! Šta je ovo? Jug na divljem zapadu. Pa beži, Vučko. Možeš te zgaziti? Beži, pa ja neću te zgaziti. Sam dobar čovjek. Ajmo ovdje. Ja se ovdje beše penje. Đoko ovdje. Prošli. Da je moguće? A dobro, nismo. Ja rekao da smo prošli ove stepenice. Gdje je moguće ovdje vam? Hop. Ujebote patak. Prošli smo Mount Chiliad. Ovdje ćemo mi pa se spuštamo. Ne, gore je Mount Chiliad. Kao vidim, ima 2 stepenice, rekao gdje ćemo. A ne gledam. Evo nas. Ajmo, dođemo da se parkiramo. Bežbitno. Samo još malo ćemo da gurnemo malčice naprijed. Tako. Uzmemo i malo ga pucamo. Razbijamo malo. Uzmemo motor. Gasimo muziku, kao i obično. I idemo na Mount Chiliad. Oći se, ovdje ćemo uvatiti. Da se ne izrazim ružno, no što mi gledaju i neka deca, a fuck it. Boja moj. Oh, Jesus! Daj mi se na tu krosericu da ti sad ne slomim. A fuck. A ode nam. Gledajte koji moron. Stvarno. Sad moramo da čekamo drugu. Ne ide. Morat ćemo tamo da stanemo ako dođe onde. Ne možemo lepo to da se... Ako tamo da stanemo... Aha, odavde da. Jer vidite imamo 2 mesta. A u stvari da. Ovdje dolazi od ovdje se penje na gore. To je spušta se na dole. Uzmemo padobran, bajo moj. Treba će nam. I sad čekamo da dođe. Ajde više. Nemoj me traumirat. Evo
Evo ide jedna od ozdo. Čekajte, sad će nam pobeći polano. Nemoj tako, ljudi smo... Evo. A ne, to ide na gore polano. Gde mi je motor? Evo. A, fuck. Ulazi. Idemo, Parkirao si motor i krećemo. Evo, možemo pogledat kameru kako izgleda. Znači vidite, baš je lepo. Vidite sve, možete vidite, mnogo je lep pogled. Možete sa strane ovako da pogledate, ako vas zanima. I mi se sad spuštamo sa Mount Chiliada, ljudi moji. I, znači, sad čekamo da stignemo do dole. I nećemo da, možemo samo kameru da promenimo. Da vidite ovako. Kako ide to. Ali nećemo da preskačemo, možemo da preskočimo na ali ja neću da put. Tako da vidite sve. Da vam bude lepo. Znači vidite kako je lep pogled. Pogled je predivan. Tako da ono, super. Spuštamo se zajedno s motorom. I motor je unutra i mi. Sad ne znam, nisam probao da li može kolima da se uđe unutra. Mislim, teo sam da probam, ali nisam. Tako da, eto, probat ćemo nekad. Idemo. Gas. Vidite kako je dobro. Eto ga i voz prolazi. Negde, sad ne znam gde. Evo ga dole neki put. Ali mi se spuštamo u livade, ne spuštamo se na put. Znači, ono, predivan pogled. I ovako kad gledate sa strane, vidite i tu žičaru koji se spuštate i sve okolo, tako da je predivan pogled. Meni se ono baš sviđa. O, policiji juri motor. Znači, evo, još malo pa stižemo. Tako da, eto, znači, svako mi preporučuje da uzme da se spusti ovako žičarom, zato što je pogled predivan. Sad, da li gledali iznutra ili ne, pogled je stvarno predivan. Znači, stigli smo, uzijemo motor, i da izađemo napolje. Gas. Ajde. Idemo. Nema kaciga, šta će ti? Mount Chiliad. Dobro. Dodgo smo se spustili. Idemo ovdje. Znači, u nekoj od narednih epizoda ili ćemo da igramo nešto kao što je tipa golf, tenis. Šta vrištiš, kao da sam te zaklao, mislim. A malo sam udario stolicu, ništa strašno. Ćemo da igramo tenis ili golf ili nešto tako. Ili ćemo da šta? Ili ćemo da pokušamo da se popnemo kolima žičarom na Mount Chiliad. Tako da, eto, znači, da pogledamo motorište i da kažemo i to je to za ovaj klip. I vidimo se u nekom od narednih klipova.